Jeste dobro? Da. Super, hvala. Ja svoj deci želim srećnu dečju nedelju i da se ona produži na mesece i godine, da ovo djetinjstvo bude srećno. Svoj deci želim puno osmeha, jer to je najvažnije u današnjem vremenu. Naravno i puno zdravlja, da zaboravimo na bolesti, da se družimo. Dobre drugare, sa što ste sad lepo podelili stolicu, tako da delite i igračke, i uspehe, i neuspehe. Želim odlične ocene u školi. Tim povodom hvala i nastavnicima i profesorima što se brinu o vama. Svoje deci želim i da se bave sportom. Mislim da je to veoma bitno. Ja se bavim. Bravo. Ja želim svoje deci da se bave sportom, da izaberu sport koji da vole. Tim povodom hvala i sportskim organizacijama i trenerima koji se marljivo trude da se deca lepo bave sportom. Svoje deci želim i da pomažu bakama i dekama, jer to je veoma bitno, tako se uče i humanosti, a naravno, ko vas više voli od roditelji, od baka i deka, da slušaju roditelje, a i da roditelji slušaju vas, naravno, pogotovo u dečjoj nedelji, a i u drugim nedeljama, i da oni postanu dobri roditelji. Bojim. Naravno, naravno, kažete, imali ste priliku da kažete, jedno čekam da vi pričate u dečjoj nedelji, da čujem šta ste spremili. I želim da se zahvalim, naravno, i roditeljima, i nastavnicima, i trenerima, i ljudima iz organizacije koje se bave decom, i svim uopšte starim kolegama, prijateljima, ljudima u Pirotu koji se brinu o tome da deca u Pirotu odrastaju zdravo i veselo. I nadam se da će ciljevi dečje nedelje da se protegnu na vreme ispred nas, da ih ostvarimo i da deca u Pirotu budu srećna, a da onda oni postanu odrasli koji će se brinuti o pravima deca.